Šađene Vodenice. Da, ulica Šađene Vodenice je puna rupa, znamo za taj problem. Mi smo kao preduzeće koje, da kažem, vodi program održavanja, da li još avgusta, sigurno, mislim, još jula mesta izvodjaču nalog da zakrpi te udarne rupe, ali očigledno da izvodjač trenutno ne može da odgovori svim zahtevima, s obzirom upravo na aktivnosti koje smo pomenuli i u delu lokalnih puteva, posebno u delu ove sanacije regionalnih puteva. Prošlog meseca je krpljena, da kažem, pazarska strana grada. Očekujemo da do kraja sezone ipak pronađu mogućnosti i vremena da uredimo, odnosno da je tako kažem, zakrpimo i Tijebarsku stranu, gde je ušla u taj program i ulica Šađene Vodenice. Pored krpljene tamo postoji i rešenje odeljenja za postavljanje da li jednog ili dva ležeća policajca. Ni manje ulice, ni veće, da tako kažem, prigovora Meša Selimovića. On nema prigovora, ta ulica nije to čak ni ulica, možemo je više nazvati nekom stazom. Mi smo projekat, ajde da kažemo, za tu ulicu uradili prošle godine. Ja znam za taj problem, Mešani su se takođe meni javljali mailom, dolazili su, čini mi se, kod mene u kancelariju, tako da sam uključen u tu problematiku. Projekat je tako urađen prošle godine, ove godine nije bio u budžetu. Verujem, nadam se i čuo sam da je gradonačelnik obećao, s obzirom da nije investicija veliko obima, da će biti uvršten u program investicija za narednu godinu. Kapetana Karanovića, pored ostalog, prigovaraju i oko svetiljke. Koliko je to do vas, ali ajde da pomenem. Svetiljke nisu našim... Znam, ali da prosledite... Mi smo radili projekat za uređenje kapetana Karanovića, trotoar i ulica. Sad, da li je projektom obuhvaćeno i projekat, to elektroenergetski projekat, to nisam siguran, moram da proverim. Ako je obuhvaćeno projektom, ona će biti, dakle, signalizacija, odnosno javna rasta postavljena kad se projekat bude realizovan. Znači, tim projektom ćemo, to smo čini mi se govorili, delimično regulisati odvođenje atmosferske vode. Ali, ako nije obuhvaćeno tim projektom, onda je to već van naše nadležnosti.